dalje Denise Stojniću, ti si mi ovako simpatičan, pravo te volim ko druga i sve to stoji, ovaj, i čisto imaš ko ja dug jezik, voliš i ti isto svašta naprdati, samo što ti hoćeš sada napraviš da tebe tvoj jezik ništa ne košta, moj da košta, vidi ovo, mora, dolazimo do činjenice. Ti si taj koji rekao da su ti službe javile da je Dino Kofrc tebi bacio bombu. Meni rekao da napišem Elvisu, tu noć ja sedim s Omerom, a tu pišem Elvisu. Porku. Znači to ti raspravi sad, ko ti javio, ko nije. Neko iz tvog najbližeg okruženja, služba ti rekla, neko ti kažu, ko ti je iz najbližeg okruženja. Jesam ja Elvis ili neko? Ko je? Možda nije Elvis, možda se Elvis upalio na sve ovo jer nije. Dalje, Kanton pita, sjeda, šta to drugu ti zapalilo ovo? Znači, Kanton došao tu, Garo meni govori, joj, ispade da smo s Kantonom, sad sjedili smo ljude, džabe zvali, samo da pričamo oko Denisa. Ne znam, Garo, da li ti sebi vadiš, hoćeš manje robiju, šta je u pitanju, da li nećeš, da li šta je, pa bolje, pa i zatvor i za ljude, idem ja u zatvor, to nego da neko misli, ja sam ja pička. Ja li sad da sam htio namisliti, mogu sam namisliti za paljevinu auta, mogao sam za nešto, nosi pištolj, sa mnom je sa mnom, mogu sam pustiti poruku, znaš ti Garo, dobro, imao si ti sa mnom Belaja, gdje su meni policajci skakali za ćoška kad ih ja zovem, ne pravi se magup, ne pravi da si tata igrice, nije niko tata igrice, alak, samo na nebu je glavniji, a mi ostali svi pjunčići i ne podcjenjujte niko nikoga. Kad je meni Murija skakala kad mi treba. Tako sam mogu napisati poruku, evo Galijske, meni sam nosi pištolj. Eto, pritvor odmah. Ma nikad nisam htio. Elvise, moraš da shvatiš da boli me kurac, hoćeš ti pričati ikad sa mnom. Ja bi iskreno pitao, ako mene pitaš, volio da nikad ne pričamo, niti da se družimo. Ne godi mi tvoja pristup, godilo mi je, ne godi mi jer voliš da naređuješ, voliš da se pitaš, voliš da, hoće da ti neko objašnjava. Ko si ti da ja tebi objasnim što nisam? Na što te lažem kad sam došao iz Srbije? Jer ti ne vjerujem. To ću ti odgovorim iskreno lice, jer ti ne vjerujem. Ne vjerujem nikome od vas. Sve vas lažem kad sam došao. Ako dođem danas, kažem da sam došao sutra. Ne vjerujem vam. Ne vjerujem vam iz prostog razloga, dokazalo da ne treba da vam vjerujem. Jer kod nas cure informacije, kakva braća, kako društvo to, kako kumstvo, kod vas, pa ne do Allah, šta je to? Pa oko Sanjina problem, jer smo zvali se na telefon i rekao, šta to radite, pišate ti i Denis po meni, hoćete da ja pustim sad Fetošija na tebe, a da pustim Šmrkara Denisa? Znači ti čuvaš Šmrkara. Onda ne znam koja je vaša relacija. Da li se Denis s tebe, ili se boji, ne boji, ne znam, da li se boji radi. Ima i on, čini mi se, neku dozu straha, ne znam zašto. Fizički, vjerojatno da stanemo, sve bi nas moglo prebiti. Ali ovako možda ulične situacije se boji.